kad se lepo obučeš, evo, mislim, samo obuci košulju, stavio je parfem, brate, završio si posao, završio si poslednji sastanak. Ako sam ja ugovorio posao, pa brate, možeš ti da ugovoriš tu ribu. Nemoj da me zadaš. Kada zagrliš žensku osobu sa ovim parfemom, veruj mi, javit će ti se. Javit će ti se. Kažem, evo, testirao sam, ovo radi, ovo ne radi. Ovaj parfem radi. Na mjestu broj 1, parfem koji me svi pitaju kada ga stavim, jeste Hermes H24. Iskreno, ovo je prvi Hermesov parfem koji nije napravio čuveni Jean-Claude Elena parfumer, koji je bukvalno izgradio Hermes kao parfemski brend. Doduše, oni naravno nisu samo brend koji se bavi parfemima, bave se i odećom, tašnama, kajševima itd. itd. Ali taj parfumer Jean-Claude Elena je definisao Hermes kao nešto što je unikatno, što je realno burazer sa Chanelom i Diorom. Ovo je prvi parfum koji je napravila žena, njegova naslednica, kad se on penzionisao, i svi su bili skeptični, kao da li će zaista da doživi ovaj parfum slavu nekog Tere d'Hermesa. Svi znate, svi bukvalno imate Tere d'Hermes, vi ste ga probali u nekom trenutku, zemljani parfum, čovječe, muški zemljani parfum, to nikad niko nije napravio do trenutka kada je to uradio Hermes. Ali, ovaj parfum je zadržao tu sofisticiranost Hermes parfema, ali je otišao u drugom smeru, postao je dopadljiviji i herbalni. Kad kažem herbalni, miriše na zeleno. Vidite moje okruženje, sad malo zalazi sunce. Ovaj parfem zaista miriše kao moje okruženje. Nije taman, zapravo svetlo zeleno, ako bismo ga opisivali po bojama, ako bismo ga opisivali po mirisu. Ja osjećam žalfiju i lavandu, doduše u ovom parfemu nema lavande. Miriše sveže, kao neka pena za brijanje, ali dodata je nota, ja tačno osjećam, koja se nalazi isto i u Dior Sauvage parfemu, a to jeste nota ambroksana, to je sintetička nota koja treba da miriše kao sveže prodorno drvo, ali nije oštro nego je zaobljena. Znači, zamislite neko zaobljeno zelenilo koje samo traje i traje i jako je lepo i neverovatno, sve da bi pomislite žalfija, ovo što sam ja vam opisao, apsolutno nije što bi se nekom dopalo, veruj mi, hoće. Ovaj parfem je, kada sam ga nosio pre neki dan, 3 puta izmamio pitanje koji parfem nosiš. To je strava, pritom ga nisam nosio godinu dana, ja sam oduševljen. Tako da prva preporuka koju vam toplo mogu preporučiti jeste Hermes H24. Vidjeli ste na mom Instagramu, ja inače non stop, svi me zapratite, @čovjekparfem, tamo sve objavljujem, tipove pre nego što se javim na YouTube-u, objavim obavezno na Instagramu koji su strava parfemi, koje testiram bukvalno svaki dan. @čovjekparfem na Instagramu, a vala i na TikToku. Drugi parfem, jo, pazi ovo. Ovaj parfem me oduševljava. Ja moram da vam ispričam priču za ovaj parfem, samo malo da posvetlim kameru. Bam, bam, bam. E, tako. Sad je mnogo bolje. U svakom slučaju, ovaj parfem jeste parfem koji se zadržava na osobama kad ti priđu bliže i kada, ne znam, te zagrle, kad se pozdravite, prenosi se na druge ljudi i poslije se javljaju. Vrlo je jednostavan. Ima svega 3 note, među kojima je najglasnija nota kokosa. Devojke obožavaju kokos, ne znam zašto, ja nikad nisam voleo kokos, ali sve devojke vole kokos. Zašto? Zato što se valjda nalazi u onim puderima, kupkama, kremama, sve vole te kokos. Ja apsolutno nisam oduševljen tom notom, ali ovaj parfum sadrži tu notu kokosa i ovaj parfum hoću da nosim i svaki put nosim kada hoću da budem primećen. I opet kažem, kada zagrliš žensku osobu sa ovim parfemom, veruj mi, javit će ti se. Javit će ti se posle i pitat će te šta radiš ili ostao mi je tvoj parfem na meni i tako dalje. Ne pitaj me kako znam, brate, testirao sam, ceo život sam posvetio parfemima, zovem se na kraju krajeva čovjek parfem na internetu. U pitanju jeste Jean-Paul Gaultier Le Beau, odnosno ja ga zovem čuvena smokvica. E, vidio sam da izašao novi Jean-Paul Gaultier Le Beau Intense. Ovaj je savršeno dovoljno jak da ti donese kompliment i da traje. Ovo je, znači, na meni trajalo preko 10 sati. Parfem za proleće koji miriše na kokos ima notu citrusa, što je jako zanimljivo, bergamot, ja sam vam rekao, to je kao beba limun, međutim, obično u tim gornjim notama kada se nađe nota bergamota, ona ne traje toliko dugo, samo traje u otvaranju i čao zdravo. Međutim, u ovom parfemu celo trajanje parfema prati kokos i limun. Tako da, mislim limun, beba limun. Ali eto, ima u bazi slatkoću koju možemo da prepišemo zrnu tonke, to miriše kao preprženi karamelizovani šećer. Pratite, šta ćeš više, sve što devojke vole imaš u Jean-Paul Gaultier Le Beau. Topla preporuka za testiranje. I na kraju, parfem koji, pa, hajde sad ću da vam otkrijem. Ja sam razmišljao da ovaj parfem ne otkrivam. Zašto? Zašto? Zato što hoću da imam nešto svoje. Hoću nešto da nosim i da niko ne može da provali iz mojih klipova šta je to što sam ja nosio. U pitanju jeste najtrajniji parfem i jedan od najjačih parfema u mojoj kolekciji, a kad kažemo po ceni, gledajući,
Pa, eto, jedan od, pa, bukvalno isto košta kao i ovi ovde, samo što je niš, znači nije dizajnerski, ne može se naći u, ono, Jasminu, Sefori i tako dalje, ali, verujte mi, vredan je pažnje i toliko je jak da kada sam ja bio na jednom poslovnom sastanku, izašao iz poslovnog sastanka i ljudi koji su došli posle mene u tu prostoriju da razgovaraju sa tim čovjekom s kojim sam ja razgovarao, su rekli šta to miriše savršeno, ovaj, neko se jako naparfemisao i tako dalje, i onda je on rekao, pa da, bio je, pre vas je bio čovjek parfem, i posle me pitao da ko je to parfem bio, da im javi ko je parfem bio. Totalno ludilo. Parfem koji puni prostoriju, koji je apsolutno muževan, nema ništa ženstveno u sebi, ne mogu da ga preporučim. Znači, žene, ako hoćete da nosite ovaj parfem, zaboravite, ovo je samo za muškarčine. U pitanju jeste Ajmal Khatkora Wood. Samo imamo kako će ovo se fokusira. Evo ga. Ajmal Khatkora Wood. Samo drvo. Ništa više. U ovom parfemu možete naći isključivo drvene note i imate takođe notu citrusa. E sad, citrus je u otvaranju i posle toga, iskreno vam kažem, se i izgubi. Ostanu samo prašnjave drvenaste note. Da li možete zamisliti na ženi drvenasti parfem? Ne, to je isključivo muški parfem. Samo drvo. Najviše osjećam notu kedrovine. Kad kažem kedrovina, to znači da nije slatkasto drvo kao recimo sandalovina ili recimo drvo palisandera. Ovo je striktno prašnjavo, suvo drvo. Kad se lepo obučeš, evo, mislim, samo obuci košulju, stavio je parfem, brate, završio si posao, završio si poslednji sastanak. Ako sam ja ugovorio posao, pa brate, možeš ti da ugovoriš i tu ribu. Nemoj da me zezaš. Tako da, to je bilo to. Ajmal Khatkora Wood, topla preporuka. Ruku na srce, znam da je nekada mogao da se nađe u parfimeriji da se testira. Iskreno, da li ga ima i dalje u parfimerijama, koliko ja znam, ne. Ja sam kupio preko neto jeftinije ruku na srce. Tako da, eto, za ispod 100 evra ovaj parfem radi posao što se mene tiče i definitivno se nalazi na top listi parfema za proleće. Ja sam čovjek parfem. Hvala vam što lajkujete ove klipove, hvala vam što me pratite, hvala što ste bili tu dok nisam izašao iz ove pauze. 3 nedelje nisam izbacio video, čovječe, koliko je to bilo, ali sada se spremite, jer ovo što sada sledi će biti apsolutna ludnica. Nestajem, ljudi, mnogo stvari vam spremam i jako sam srećan da nastavimo na ovom kanalu i ne samo ovde, nego na TikToku i Instagramu također izbacujemo totalni ludački parfemski hype. Kreće top lista za proleće. Kreće prolećno parfemsko ludilo. Ja sam čovjek parfem, a mi se vidimo uskoro u novom klipu. Ćao. U gradu šampanjac otvorite. U pogledu iskustva se teško dešava da nekada ni ne znate kako će iskustva imati. Kao što je sada ovo. Jelena ne zna o kom parfemu ćemo pričati, odnosno o kojem parfemu ćemo pričati u današnjem videu na kanalu Iskustva online. Jelena se snima. Pa je dobro, ti snimaj story, ja ću da snimam video. O...